pozdravljam ljudi, ja sam Snovatik i danas ćemo igrati Insane Mode Skywars na Hypixelu. I da, desilo se čudo. Ja imam kit Snowman i to je jedini kit koji imam. Dobila sam ga nakon milijardu onih soula, otvaranje onih, ne znam kako se zove, onih soul otvarača. Da, tako se to zove. Ali jedva sam dobila to. I drago mi što sam ga napokon dobila. Trebalo mi puno vremena to da dobim, tako da sad napokon imamo nešto. I evo, dobili smo mač, to je cool. Uzet ću jedno ovo, ajde jednu sekiru ako nam se treba. Okej, ova verzija 1.8. Tako da PvP je normalan i sekire nisu jače od mačeva. Evo imamo sav armor, da li je nekih časova bilo ovde? Otvorila sam ga. Okej, pa imamo ovaj potion of swiftness i regeneration. Tako da možda ćemo da iskoristimo to ako nam bude zatrebalo. Imam puno ovoga, tako da mogu da ubijem tebe, ne mogu, okej. O, pogodila sam te. Ok, sam mogu s ovaj Snežko pomeram, možda ću iza njega da sakupim sneg. Snežko. Znači da se pomeraš? Ne. Okej, neće da pušta sneg iza sebe. Baš je bezobrazno Snežko, ali okej. Mi mogli sada da se briđamo, to jest. Ovo je lubenica. Ja, mogu da se kupim malo lubenice, da imam hrane. Pošto mislim da nemam, imam ovo zapravo. Okej. I on tamo nešto radi, pa ja mogu sa to vreme da se briđam. Pa da niko neće da mi ubije. O, neko je umro ovde, on je neki umro. Hopa, hopa, hopa. Tatatatatatatatan. I evo ga, prešli smo na drugu stranu. Sad ću da pustim njih da se oni pobiju. Moj Snežko će njih da ubije, pao mi je Snežko. I on ima bow. Tako da to nije baš super za mene. Ne. Padni, jes pao je, okej. Stavit ću sebe potion of regeneration. Jer vidim da ovdje imaš likovi, ti imaš bow. Ali okej. Da li mogu da si mi sakupim neki chest pre nego što me ubiju, ovo sve prazno. I ovo je prazno. Okej. A ovo? Ima samo TNT-eva. Mislim da on hoće da se briže ovdje kod mene, koliko još igrača ostalo? Još nekoliko, još 4 igrača. Da li mogu njih da srušim sa ovim fishing rodom? Ali ne mogu, previše je spor fishing rod za njih. O, ovo je ubio ovog sa bom, okej, moram da se pazim. I sad hoće da ubije mene, naravno. Dobar, samo moram malo da se branim od njega. Da mu ne dam da pređe i bit ću u redu. Da pazim gdje mu ovo ime. Pogodio me, ali nema problema, ja ću da srce dobijem nazad. Ono ga ide tamo. On ima bolju opremu od mene, tako da moram da pazim. Jer može da me ubije. A ne mogu da enchantam, mislim ima nam enchanting potion, ali ubit će me, doći će mi iza leđa. I ne smijem onda da... Stanemo. Ja to, refillani su chestovi. Okej. On je došao kod mene. Golden apple. Popit ću se ovdje gore, samo da bi se stavila u inventory. On će mene dubi sa bom samo. Okej, ne vidim ga, umri. Umri. Treba mi še jedan apple. Okej. Okej. Ubiće me, nema šanse, ima bolje stvari. Mogu. To, ubila sam ga. Okej, snim njegove odlične stvari. Okej, sharpness 2 mač. Okej, on mi ne treba. Projectile protection, čizme, kapica i ovaj ultra jak bow, okej. On ima samo 8 strela, tako da to nije dobro, ali okej, ima ovaj flint and steel, sunbreaking milijardu. Tako da to je cool. Ja ću ove malo ovog experience da si dam. Ja sam još samo 2 igrača, ja još neko. Mogu da se kupim ove chestove jer je bio chest refill, ovo je shender pearla. Izbacimo ovaj torč koji mi ne treba, totalno beskorisan torč. Onda ovdje imamo ovo projectile protection, imamo skeleton, ovo je super. Evo ga, hop. Ja mislim da onaj lik nema šanse zato što imam ove super stvari. A ovo već imam. Kad neću da ga stavim u chest da on ne uzme. Samo što nemam pojma gdje je on, samo ću prvo malo da pokupim ovo strele. Okej, ovo je super. Ok, od ovoga mi ništa ne treba. Imam i hrane i svega. Tako da ovo neću ni da gledam, samo da kupim još malo chestova. Protection 4, oh yes. Okej, ja mislim da ću ja njega da ubijem. I opet chest refill.
Okej. Ovo je super. Eno ga tamo, vidjela sam ga. Izit ću ove bolje čizmice. I samo ću da u sender prolim do njega i ubit ću ga, samo malo skupim još. Vidim da li mogu da dobijem još nešto bolje, evo ovog skeletona. I ovdje još da pogledam malo ovoga. Ok, još 3 minuta. Da li nemoj da ubijem bom. Ok, pošto jedan ovaj golden apple. Iskoristit ću ender pearl. I moji skeletoni ga napadaju isto. Ok, on je gotov. On je gotov. On nije. Mogu bom da ga ubijem. Ili ću morati iskoristiti ender pearl. Ok, idemo na tamo. Ko zna gdje sam ja otišla sad, okej. Okej, nisam dugo koristila bow u Minecraftu, tako da... Ne znam da li mogu da ga pogodim. Ali neću tamo dozvoljim da uzme chestove, zato što možda dobije neke dobre stvari. A to neće onda da bude dobro za mene. Ajde! Ajde! Pa padni već jednom. Jao, hoće da dobije joy nešto, da li to uopšte moguće? Okej, ubila sam ga. Yes, okej, pobedila sam. Ovo je bilo teško. Evo, imam 10 soulse, tako da otvorit ću sad ovaj soul well. Hop. I... Resistant boost perk. Atno što imam... Okej. A ne, ovo već imam, okej, dobio sam 68 coina. I krećemo. Pa uzet ću onda ovaj fishing rod. Dobro, ove blokove, to je dobro. I odmah ću se napravim snowmana da me brani ako me neko napadne. Hop. Ja mogu da skupim ovaj sneg kojom pušta iza sebe. Dakle, imam snowbose. Trebalo bi prvo da dobijem ja neki weapon. Prije nego što uzimam to. Evo, super weapon sam dobila. Nevjerovatno, prepao me snowman. Ti me samo brani, snowman. Super me braniš, vi super me braniš, super me braniš. Okej, okej, okej. Da uzmem ovo, nisam stiga da uzmem ništa. Opet izvijem Monkey Snowman, daću ti još jednu šansu, Sneško moj. I ovog puta me brani bolje, okej? Hvala. Okej, brzo. Skupi ovo. Pravimo Sneške i odmah. Super sam Sneška napravila. Super. Hopa, sad me Sneško brani. Okej, ovdje imam neke dobre bove i te stvari. Tako da je to dobro. Samo što nemam ništa od dijamanata, ništa. Imam nikakav marš. Ali okej, evo imaš ovo, možda dobijem ovdje. Iron helmet, e super. A bar imam dobar bow. Pa, ne mogu da se žalim. Ali mogu da imam tebe. Ne mogu, okej, onda ću da se briđam. Bada ti nećeš da ubiješ mene. Tap, terap, terap, terap. Ko me sve gađa, ali me to gađa više ljudi. Dobar, moj Sneško će da me spasi, super me je spasio moj Sneško, jej. I to je bilo to za ovu epizodu Minecraft Insane mod Skywarsa. Ako vam se svidjela ova epizoda, ostavite like, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!